U ovom specijalu Volim Srbiju osvrnut ćemo se na neke od lepih jesenjih i zimskih manifestacija koje su obeležila jesen i početak zime. U Futogu, prestonici kralja zimskog povrća, odata je počast autohtonom biseru povrtara koji dospeva za berbu baš oko Mitrovdana i bez kojeg nema sarme ni podvarka. Dobar dan, ima li kupusa? Dobar dan, dobrodošli u Futogu. To uvijek mora biti kupusa. Evo, nešto ga slabo ima na kupusi jadi, koliko vidimo. E, ova godina je podbacila što se tiče prinosa, znači vrlo mali prinos je na njivama. Čujemo. Te vremenske prilike nisu mu odgovarale nimalo. E, a šta se upravo radi? Recite nam ovo. A, vadi korijen iz glavice koju ribamo. Jel da, to još nisam vidjela sa bušilicom, znači to ide. A, to je sebi malo ovaj... Savremena. Napravio da mu bude lagodnije. Da vidimo kako vi to radite. To je zaštićen patent. Svaka čast. Dunave, Dunave, da je tebe mi srce ostane. Evo idu pare. Ajde domaćine! Oj, kupuse, biljko plemenita, bez tebe nema sarme, ni podvrka, niti slave, ni Božića. Može da se kaže. Ili pohovanog, ili Karađorđeve od kupusa. Koliko ste vi glavice obezbedili ove godine za kupusijadu? Pa ovu skoro ne mogu ni da... U stvari, ovu ovu ne mogu. I postoje ljudi, entuzijasti u Futogu koji u svojoj baštici posade 100-200 biljaka i onda i gaje i traže najtežu glavicu. Mi u poljima toliko ne možemo, pošto je gusto, ne možemo. Mi možemo 5-6-7 kila. Ali ovi koji se isključivo gaje futoški kupus za takmičanje, oni mogu. I ko je ove godine najteža? Evo ga, 12,5 kilograma. 12,5, a inače, ranijih godina, da li je to jedan pa od rekorda? Pa u zadnjih 6-7 godina ovo je rekordna glavica. Na tradiciji viševekovnog uzgoja ovog bisera, povrtara, nastala je futoška kupusijada i na tradiciji trgovine na Mitrovdanskom saboru, za koju je upravo stizao futoški kupus. Jeste. Kao i ove godine što je stigao. Tako je, Mitrovdanski vašar. Evlija Čelebija kaže, ne znam da li je veći vašar u Leipzigu ili u Futogu. To je zapisano negde u 17. veku ili 16. čak, nisam baš tačan, ali nebitno zapisano je. Dakle, futoški kupus je vrlo stara biljka. Po nekim mojim procenama i istoričari koji su se ovde bavili istraživanjem, čak duže od 1000 godina se gaje ova biljka ovde, a Bog zna još i od kada. Ali ono što mi imamo zapisano jeste 500 godina da se ogromne površine pod futoškim kupusom nalaze u ovom mestu. Ovde je bila luka, ovde se razmenjivala roba između zapada i istoka i tako dalje i tako dalje. Dakle, to vašerenje i ta manifestacija u čast futoškog kupusa nije slučajno izabran Mitrovdan, mogao je i neki drugi dan. Ali tad stiže futoški kupus i verovatno je taj vašer bio toliko veliki. Da je moglo da sanja u Futoškom. Naravno. Znači, po 10 barži. U to vreme je odavde... Da, i šajke, je li tako? Koliko nam je blizu Dunava? Pa nema ni 100 metara. Maturirali u poljoprivrednoj školi, momci iz Futoga, na kom smeru? Poljoprivredna tehnika. E? Tehniče poljoprivredne tehnike. Dobro, e, čime se danas bavite? Koliko vam je škola značila u snalaženju i da li uopšte orijentisanju što se tiče onoga čime ćete se baviti u budućnosti? Pa značilo je dosta, zašto se privatno bavimo poljoprivredom, ali trenutno radim i kao prodavac poljoprivredne mehanizacije. E, tako pa... dosta je značilo. Da, inače, kakvu viziju imaš? Imaš gazdinstvo, odnosno tvoji roditelji, da li obrađujete, koliko obrađujete? Da, obrađujemo. Imam i ja svoje gazdinstvo i roditelji svoje, oko 100 jutara, otprilike radimo, tako da... Da li sebe vidiš u budućnosti više na gazdinstvu ili u prodavnici? Pa jedno i drugo. Jedno i drugo. Da. Čujem, kako su tvoje planovi? I moji roditelji su isto ostavili meni, ne mnogo zemlje, ali za moje potrebe, za moje, pošto ja radim stočarstvo, ostavili su mi zemlje, vidim u prodaji. Dobro guranje, dobro sve, dobra cena je sve. Ovi momci su najbolja generacija u istoriji škole od pre 2 godine, moji maturanti.
i sad smo se okupili i kuvamo kupus, malo se družimo, malo se takmičimo. Najbolji su. E, a dobro, vi ste izvrli koliko generacija? Ja sam ispratio 5 punih generacija i ovo mi je 26. godina u školi. Sad trenutno nisam razredni, ali daće Bog. Ovih manifestacija, gospodin Robo Čovo, ne, ništa vam ne promiče. Ne. Pa evo, bili smo, ja mislim, prošle godine zbog korone nije bila Kupusijada. Kažu da je bila online. A jel da je, da. I mi smo bili Oktoberfest online. Pa bio sam 18. i 19. I prosto nekako to nam je tu u komšiluku i uvek je neka atmosfera. Bili smo i na automobilićima za sudaranje i tako, obišli sve. Sarmu ste probali? Sarmu nismo probali, kupiću pa ću poneti kući. Tako, malo je kiša, ali super da se tradicija održava i zbog ljudi, ovih proizvođača koji donose sve stvari i prosto zbog ovih ljudi koji to vole ovde. Kiselite kupus? Pa ne, ali kupujemo. Evo da, malo ove godine zaista nema toliko ljudi kao ranijih godina, ovo je jedna od velikih manifestacija, ali dobro, tradicija mora da se održi. Pa znate kako... Kažu da nema ni kupusa u toj meri. Jel tako? Da, pa i mi smo neke naše manifestacije sveli prosto na meru koja je realna sada, ne treba ništa forsirati, mislim, Oktoberfest je bio na otvorenom sa manje broja ljudi na krovu promenade, ovo isto tako, ajde, malo i kiša. U svakom slučaju, bitno je da se tradicija nastavi i da se ovakvi neki brendovi zadrže i da postoje. Kako vidite tu budućnost manifestacionog turizma? Jer to je stvarno ovako značajno uporište kada je reč o turizmu u Srbiji. Jeste i mnogi, baš sam protekle dve godine obišao skoro celu Vojvodinu biciklom i sad dosta ljudi razgovarao, bio po tim selima i te neke manifestacije koje oni imaju u selima su njima stvarno značajne. Ne znam, bili smo u Bačkom Monoštoru nedavno i jako je važno, mislim da i pokrajina i lokalne samuprave to pomognu koliko god mogu i Republika, naravno, zato što je za taj neki turizam koji tu postoji i koji je tamo počeo se razvija, pa je onda presečen koronom, jako važno da to postoji. Pa nije vam bilo daleko jutro da potegnete čak iz Pranjana. Miloš Veliki, za nepuna 2 sata Pranjani, Novi Sad. Odlično. Recite mi, šta ste svi izneli? Nema što nemamo. Razni imamo sireve, rolovane šunke, kačkavalje, sa stremušom, sa mlade sireve, stare sireve, sve imamo. Koji je sir najtraženiji i najprodavaniji? Pa ide mladi sir, ide stari sir, ide sa stremušom, sa seckanom paprikom, kajmak, ide ovde sve. A imate i neki rolovani? Tako je, sa kulenom. Kulen, šunka, sve imamo. Mi smo udruženje koje pravi i kolače, pravi svašta drugo, družimo se, pravimo kolače kakve znamo, kakve smo naučili od baka naših, od mama. Nigde nismo videli, evo svi smo komentarisali vašu dobru štortu, ona je kao Empire State Building. To je visoka, ona je više spratnica. Jeste, tu se pravi 18 kora, recimo u ovo ima 18 kora i od gore glazura i ukrasi se normalno, a to su žene naučile kod nas već tradicija takva da se pravi. Šta su ovo, koji su ovo kolače? To su pužići sa orasima, puževi se zovu, ovo su kocke, štrudla sa makom, bela pita, princes krofne, merbo kocke, košarice, to je sa plazmom. Imamo i kuvar. Prva novembarska nedelja okupila je nekoliko hiljada ljubitelja najslađeg zimskog mezetluka i najukusnijeg specijaliteta svinjokolja u Kaću nadomak Novog Sada. To je bila prilika da se ukrste varioče i kutlače i odmere snage u majstorstvu topljenja domaćih čvaraka.
Čvarak nastao, ali od davnine na našoj trpezi. Možete ga servirati kao predjelo, kao glavno jelo sa lukom, sirom ili hlebom, ili kao poslasticu, odnosno grickalicu. Dobrodošli na svetkovinu posvećenu kralju zimskih mezetluka. Na vrući, hrskavi, slani, masni, slasni Čvarak fest nije potrebno konsultovati lekara ili farmaceuta. Bombone od svinje ko zlato iz škrinje. Vašim redovima, koja je ekipa u pitanju? Ekipa TDV Tehnika. Kako? TDV Tehnika iz Novog Sada. Aj, Novosađani. Vi, to je firma došla, ali tako? Ovo je team building. Pa, naravno. E, koliko ovako nešto, koliko ste često uopšte na Čvarak fest? Svake godine. Od početka. Jeste osvajali nagrade? Jedno smo bili prvo mesto. Jel da? Da, koje? E, sad koje mesto očekujete? Pa više nam nije bitno, osvojili smo šta se može osvojiti, sad je samo druženje. Oranio, svaka ti čast, mešaj mas, majstore, i izgore ti mas. Nema šanse. Kad brže stigo ste do kraja? Sek na vreme, kad kreni, sve se stigne. Kad ste krenuli? Pre sat vremena. I koliko vam je trebalo? Vatru ko je ložio? Oboje. E, vatra je bitna. Naravno, mora, kad se krenete, da opet valci. Mora bude jaka vatra. Ako bude slaba, onda se raspadaju. Budu kao smoki, raspadaju se. Ali kad je jaka vatra, onda bude... Za koji namen ih pravite? Za jelo, za predjelo, za glavno jelo ili za grickalice? To je za sve živo što nam sam treba. Sve što treba, nema šanse. Sve što ste naveli, za sve pravi. Odakle ekipa? Iz Kaća. Vi ste osvali neka prethodni godina neko mesto. Peto mesto. Peto mesto, nije mala stvar. Vi nekad i prvi, ali sam bio u drugoj ekipi. Kako se zove ekipa? Babajko i Veseli? Babajko i Veseli drugari. Najbolja ekipa. E, da vidimo. Hoće li biti neki za probu? Da sačekamo malo. Još da se malo strpimo. Važi. Za prodaju nema, nažalost, na Čvarak festu. Vi došli da kupite? Da. Pa jeste uspeli da negde da ugovorite kupovinu? Pa nisam, gde mogu da ugovorim? Ne znam, nija izgleda na Čvarak festu Čvaraka za prodaju ni za lek. Nema Boga. Hoće li moći? Jel treba da pomognem i ja? Neće moći ovo. Čekaj, mora se Kirče da pomogne. Daju spavama lutuje noću, od mene i Bogi do ruke. Baš me briga, živim kako hoću, baš me briga. Ja na noći život, daju spavama lutuje noću, od mene i Bogi do ruke. Baš me briga, živim kako hoću. Da vidimo šta se, kakvi su čvarci sa butana. Evo kako. Hoće biti bolje na vatri ili na butanu? Bolje na butanu, jer je konstantna temperatura. Da? Da. A na vatri ona je neizmenična. Pa doduše vidim, ne znam kad ste krenuli, ovi što su na vatri već su završili, a vi... Mi smo kasno, malo kasnije smo krenuli i bili su smrznuti. Dobro. Odakle, ekipa? Novog Sada. Kako se zove ekipa? Radonović nameštaje. Ovde je mrtva trka između kobasica, ćevapčića i čvaraka. Šta li će biti? Šta će pre da ode? Koliko ste spremili ovoga? Ovo je jedno 8 kila, ovo danas odlazi. Znači, ono pitanje, ono,
da li će neko jesti, ali ovo će sve da se pojede. No, otići će i čvarci i ćevapi. A ne može, buno je ono. Je li to ista ekipa? Isto. E, dobro, koliko ste spremili za ručak ćevapa i kobasica? Ovo je 8 kila, jedno roštilja. Samo ovako da se zamezi. Da se zamezi. I kiseli kupus malo da sve, čisto. Sve. Dobro, i ljuta papričica ili sve vidim? Sve u polu. Sve u polu. Dobro, znači nema zime i grejete se fino s vatricom, muzikica. Tako je. Provod za garantovan. Ma. Namešti Radovanović, brojna ekipa i vi ste u stvari glavni majstor za roštilj, kako čujem, a sam o, kajmak je oni samo pokupio. On me, kajmak je, kako se kaže, pokupio je kajmak samo, ali ja sam glavni. Pa šta ste, jeste vi me zamesili ove? Ja sve od u početka. Mućevape. Sve od početka. On je samo tu meni pripravnik. A vamo vidim i jedno prsence se okreće na ražnju. To je naši komšija, tako. Ajde da vidimo malo. Može, da li će danas, može. Mislim da su vas oni ovaj put pobedili. Ne znam, ovo prase mi deluje mnogo veće. Koliko ste vi kilograma ovde spremili? Oko 10 kila. Oko pa 10 dobro, kilo. Ovo prase, šta kažete, koliko ima kila? Pa ima i to jedno 15. Ima jedno 5 kila, sigurno. Agro i TV, vi ste ovde... Jeste vi jedini koji su ovde okrenuli prasence na ražnju ili još neko? Nismo jedini. Ima jedni u Vilovu još radi to. A kod vas je najtoplije ovde, pa najveća... Pa mi se grejemo. Ekologija. Pa otkud prase na Čvarak festu? Nema ništa logičnije. Pa kreće se od deteta. Da. Od malog. Znači, sirovinu ste obezbedili. Gde su vam čvarci? Čvarci su na sigurno mesto u kazanu. Hoće li biti dovoljno? Koja je ekipa u pitanju? Ekipa? Kako zovemo? Rodoljubi. Može. E, ovo je najtre... Ne, evo da, kaži sad ovo, gospodin. Ovo što vi što vam spakuju, to je spakovano. To je spakovano. Možda kažu, inače, na Čvarak festu, obično čvarkani za lek za kupovinu. Dođu ljudi, spremili su novce, ali čvarci su svi unapred prodati. Naravno, izvolite i to je to. Evo, recite mi, vaša tajna u nema ovom tajna proizvodnju nema čvaraka... Deda, nema samo tajna. Nema taj. Nema predano, taj. Predano mešanje i ovaj tu i to je to. Nadgledanje ove oranije. I to je to, gospodine. Koliko je bilo masti i koliko će biti čvaraka? Bilo je 40 kila. Ne, bilo je 40 kila masnoće, biće čvaraka, sad koliko bude. 100 kila. A toliko da se isplati, to je to. Manifestacija, juče smo vas videli u Futogu, danas ovde na Čvarak festu. Pa, da vam kažem jednu stvar, kad se čvarci jedu, mora se s nečim izalivati. Kod nas u Sremu kažu, kljukali gusku, nisu je pojili i guska crkla. Pa da ovaj narod ovde ne bi crko, mora da pije vina, a pre vina mora da popije jednu rakicu, da mu se otvori apetit. I da se malo pročiste ti putevi, pa putevi za kolesterol, da može nova količina. Da nema da korone, mislim. Kako se slaže bermet uz čvarke? Možda ta slatkoća ne ide baš ili možda čak i ide? Pa ne, da vam kažem, čvarci su onako na svoj način interesantni, ali bermet je za kraj priča sa nekom štrudlom koja nije naporna, nekim adenjakom koji nije mnogo sladak, da bermet ne bi uništio. Jer vidite, meni šalje čovjek iz Holandije i kaže, imao sam promociju, 70% su oduševljeni, 30% jednostavno su bili negativci. Ja ovaj kažem, Dejane, molim te, pa kako to? A ti 30% su bili kuvari koji su bili negativci iz razloga što njihova hrana koju su oni napravili, servirali, bit će na neki način poklopljena sa tim desertnim vinom bermetom. Evo i mladi prave dobre čvarke, čujem da ste najmlađa ekipa što se tiče učesnika. Jesmo, najmlađa. Prosek godina? 20. I ko je bio majstor, glavni kuvar? Evo ovaj pored mene. E, da čujemo, ko te naučio da spremaš čvarke? Otac i deda, oni su, bavaju se mesarstvom. E, pa logično. I sigurno tvoji čvarci ne zaostaju za ovim koji radi iskusniji u takmičari, jel da? Pa, nadamo se. E, dobro, koji put se učestvujete? Jeste prvi put? Prva godina. Dobro, i šta je ovde tako lepo i dobro na Čvarkijadi, odnosno Čvarak festu? Druženje. Nema dalje. Nisu Vulkan čvarci, ni Duvan čvarci, nego sremački. A ekipa Vulkan... Sremački ni Duvan. Koji su ovo? Domaći. Domaći čvarci. E, domaći.
Pa će idu dobro, vidimo da je potražnja velika. Potražnja velika, tako je, ali mi pravimo čvarke za našu dušu. Ovo je za naše ljude, za našu rodbinu. Čvarci nisu na prodaju. Mogu da se probaju, ko želi može da proba. Da li su za takmičenje? Za takmičenje... Jeste poslali uzorak za odstav? Jesmo, naravno, ali čisto radi reda. Nama takmičenje nije u primarna... Namjena s nama je namjena da se mi družimo, zabavljamo i to je to. Evo, dakle, ekipa, koja je firma u pitanju ili... Firma nije bitna, mi smo Kaćani, meštani smo svi, neki smo došli odavde, neki odavde. Kako su Kaćani uglavnom došli? Kaćani su došli sa svih strana i svi smo mi ovdje u jednoj skupini... Ode sreće, gdjemo? Jugoslavije u malom. Jugoslavije u malom. I jako dobri ljudi. Jako mirno mesto i za svaku pohvalu. Ono što je za Ruse vodka, ne znam, za Francuze konjak, za Amerikanci viski, a u Srbi dobra rakija i čvarak. Tako je. Koliko ste vi, jeste izmerili koliko je bilo, koliko je ovo čvaraka na kraju ispalo? 30 kila masnoće, evo to ima čvarak. Znači, da li ima 3 kila? A tu je negde. Tu negde. Kako je bilo interesovanje, jel traže ljudi da kupuju? Non stop prilazi i pitaju, samo da se proda, da se proda. Jel ste im stavili mleka? Koliko je išlo mleka na 30? 2 litre vode i 2 deci mleka. To je tajna. I dobro, ovo druženje u stvari daje tu dodatnu, evo dolazi muzičari, daje tu dodatnu aromu čvarcima, ali da? Dobro raspoloženje. Bitno je druženje, bitno je sve. Dakle, vaša ekipa? Iz Kaća smo bili, da. I dobro jeste osvali neke nagrade na prethodnim... Pre 3 godine smo bili treći. Lepo, lepo. A koje mesto ove godine očekujete? Pa u prva 3 se nadamo. Vi ste postavili roštilj taman na dobru visinu, koliko vidim. Da se ne savijate, da ne bole kolena. Tako je, čuvamo leđa. Normalno, pametno. Lepo miris. Kolike duge noge ima, mislim, za nas je dobra visina, za nekog nije. I tu je na visoj visini ovo ranija, pa mešate malo, je završeni? Naši čvarci su gotovi. I verovatno i otišli. I otišli, da znate, imate tamo malo, možete se poslužiti, tako da... Danas, koje ste ovo meso pripremili, kakav je oroštilj od... Svinska rebra, čorba, spasuj, gde vam je sa rebarca? Nemamo, imamo svadbarski kupus. Rebra svinska, spremljeni su i ražnjići i kobasice. Vi ste stvarno dosta, za koliko ljudi ste ovo sve pripremili? Pa nas ima dosta, evo 20-ak, imamo inače goste sa Rudnika, tako da se družimo. U Maleno Ljutovo kod Subotice, poznato po voćarstvu, odvela nas je jedna rakijada. Festival mladih rakija na kojem se pored uživanja u degustaciji mladih voćnih rakija izlagači nadmeću u tome ko je bolji majstor u proizvodnji srpskog brendija. Koja je tajna rakije s peska? Zašto su hrastovina i dud nezamenjivi u sazrevanju vrhunske šljivovice i jabukovače, a staklo u odležavanju kajsijevače? U priči iz Ljutova. A po kom jabukama, po kom voću sve? Šljiva, kruška, dunja. Temunovići svega 3 godine peku rakiju? Tako je, tata je zadužen za pečenje rakije, neke 3-4 godine se bavi time, još smo novi u ovome. Gde vam je voćenjak? U Subotici. A koliko ste ispekli ove godine i kakva vam je ova mlada rakija? Pa ispekli smo nekih 500-600 litara, tako da vidjet ćemo sad kakve će ocjene dobiti, nadamo se dobrim ocjenom. Učestvujete na takmičenju? Tako je, jeste. I gde plasirate? Pa ovdje smo sad na festivalu u Ljutovu, bili smo i u Žitištu, tako da to je to za ovu godinu. Oj, rakijo, dušo, mila, uvek si nam draga bila. Znate tu pesmu? Ne znam, ja dalje ne znam. Ali draga vam je. Rakija mi je draga, evo zato je koristim. Kad ste popili prvu čašicu? Čim sam stigao, odmah sam morao sam. Da se ugrijem, jako mi je hladno bilo. Ja, mislim, pa da li u prošlosti, da li kao dečak? U prošlosti, ovi davno, davno. Jer čim su počeli da peku rakiju, mi smo onda odmah probali. Znamo da je lek za bolesti slomljenog srca. A da li je lek i za srce? Pa, znate šta je, ja sam prije godinu i po dana operisao srce.
zahvaljujem se ovom putu doktoru Milosavljeviću koji me odradio da sam rekao da ću doživjeti 102 godine. Rekao mi je, do 0,5 mogu svaki dan da popijem čašu rakije ili 2 deci vina ili flaša piva. Međutim, ja jesam sam po suci konobar bio, ugostitelj, ali ja nikad u životu se još nisam napio. Tako da ja, ali inače volim da pečem rakiju i u tome uživam. Ali nikad ne konzumiram u većim količinama. Može li da se opije od onog od alkoholnih isparenja u vazduhu? Jeste da može, može, ako ste stalno u tom prostoru. Peče rakija isprava, gde se peče rakija. Jesi ti neka probala ovo, ovaj rakiju da piješ? Kako ni ne, naravno da jesam. I kako si se osjećala? Jako dobro, diže raspoloženje. Mada kažu da vino više greje nego rakija. Pa jeste. U suštini, više vredi naša čaša domaće rakije nego flaša viskija. Ili vi imate neki bypass stent ili nešto tako? Bypass, imam 4 bypassa, od 2013. A došli ste ovde malo na rakijadu da... Rakijadu da provedem. Da naparite oči, što kao? Ne da napariš, oči malo da se zagreješ. Ste probati, koliko ćete smeti? Koliko probam. Koju najviše cenite? Dunju. Dunju. A vi? A ja viljam oko krušku, krušku rakiju. A divlju krušku? Molim? A šljivu, šljiva je zakon. Pa šljiva, naš, osjeća se jako, ona je jako mirisna i onda kad te zaustavlja se saobraćajac, onda odmah osjeti, ne treba ni da duvaš, odmah osjeti, odmah znači isključuje ti saobraćaj, razumiješ? Ne smiješ šljivu da piješ, samo jabuka, jabuka je ona neutralna i onu možeš da najviše piješ. Iste čaše ti si pila, ako je sreća ispijena, nek bude čaša razbijena. Neizostavne na svadbama, sahranama, na rođendanima, svim povodima. On je opšte narodni lek i vi okuplja mnogo ljudi, jedan od vaših slogana, koliko vidim, Rakija Connecting People. Da, jeste. Evo nas u Ljutovu, jednom ljutom selu, punom vatrene vode. Jeste, i naravno kao i uvek, kao i svaki put kad se održava festival, puno pozitivne energije, što je najbitnije od svega. S kojom ideju ste se vi upustili preko liku 12-13 godina u organizaciju uopšte ovakvog, mada nije jedina rakijada u Srbiji? Nije jedina, da, ali je jedina koja pravi festival mlade rakije, znači rakija koja se proizvede ove godine od ovogodišnjeg voća. Ideja je nastala sasvim slučajno, malo sad je dugačko za priču, ali da skratim. Nije, slobodno, da, ja i moj kum smo odrasli zajedno igrajući folklor. I na tom jednom u folkloru gde smo igrali, svi smo bili očevi asistenta, jer svakom od nas je otac pekao rakiju u kući. I jedno jutro stiže mail, šalje kum, šta ti misliš kad bi mi napravili neko malo takmičenje? Da vidimo šta smo mi napravili pomažući našim očevima. Tako je nastao Festival Mlade rakije 2008. prvi put. Bilo je otprilike jedno od 7, 8 ili 9 izlagača, bilo je otprilike 80 ili 90 posetilaca, a 2019. pre korone je bilo skoro 400 uzoraka, bilo je preko 40 izlagača, otprilike 13 vrsta rakije i rekord, oko 3000 posetilaca. Danas, evo, 11 sati koliko je, mislim da će biti... Animirali ste veliki broj posetilaca. Jeste. Evo, recite mi, koliko je izlagača, koliko uzoraka ste ove godine uspeli da obezbedite? Ove godine, nažalost, verovatno zbog mraza i zbog cene voća, ima manje uzoraka nego 2019. Ima 187 uzoraka koji su se prijavili, negde preko 80 takmičara. A izlagača ima otprilike, sad da vam tačno ne kažem, 32 ili 33. Tamaš Amštad, Bački vinogradi. Evo da kažemo gde se nalaze za početak. Pa Bački vinogradi su znači ide Subotica, Palić, Ajdukovo, pa Bački vinogradi i Horgoš. E, tako znači na samoj granici. Da. I na kakvom tlu nastaju ta vina? Odnosno, pa vidite, dobro, tu su znači, i vina i rakije. Znači, Bački vinogradi se nalazi na pesku, znači to je peščara. I znači... Čuvena peščara. Da, peščara. I sama peščara kao tlo je daje, znači, neka drugačija vina. Čuli smo
smo da ima taj, da ima sunce, malo više sunca prima, odnosno vraća plodovima. Tačno tako, da, tačno tako. Evo, recite nam malo koje palete vi imate ovde, sa čime ste sve izašli, sa kojim vinima, to su i crna i bela. E, generalno, znači, izašli smo sa belim sortama, Traminac, Ivi Burgundac, Riesling, Chardonnay i imamo roze od Frankovke. Inače imamo ponudi Merloa i Cabernet Sauvignon, ali to momentalno nemamo pošto je to mlado vino i... Čekajte, pa ste vi pograšili manifestaciju, ovo je ovaj festival mladih rakija? Jesmo, imamo... Imate li i neke rakije? Imamo rakiju od sorte Traminac koji daje specifične ukus. U čemu je ta tajna te rakije? Ste je probali? Kako da ne? Traminac rakija, to pa, još nisam. Ona se pravi od grožđa. Rakija dobro? Da, bez primesa i dosoljavanja, što znači da je to priroda, ali zaista ima poseban šmek i ponekad imate osjećaj da jedete grožđe, a ne da ga pijete. I devojke piju honey brandy, da li je to honey brandy, medovače? Ovo je višnja. Mi čak ni ne znamo šta je ovo. Ja ne znam, stvarno. Neka lepa voća rakija izgleda višnja ili možda... Ovo je jagoda, u stvari, izvinite. Kako? Ovo je jagoda. Pa lepo, pa to su prava ženska pića. Da. Jeste odavde? I Subotice. Kako ima ovakvih druženja sad ove godine za mlade? Pa nema puno, ovo je možda, ne znam, prva manifestacija, ovako pred početak nekih praznika. Da, ovo je uvod u prazničnu sezonu. Tako je. Tačno tako. Lepo, lepo, ajde. Živeli? Živeli. Prijatelju, ispuni mi jednu želju. Vi ste ispunili tako mnogo nešto, želja tako danas. Nešto, tako nešto, kako ide danas? Izgleda je ovde baš gužba prevelika gužba. Se bori. Kako se borite? Evo, nekako. Kako se borimo? Nekako kako se borimo, kolega i ja. Nekako. Nekako. Eto, nije lako. Šta ste sve sa čim? S kojim oružjima ste izašli danas na Megdan? Evo, viljamovka. Šljiva iz hrastovog bureta. Šljiva, mlada šljiva, višnja, dunja, liker od višnje, šunka, domaća i tako. Zbog čeg? Iz Makedonije su došli, a? Ne znate ovu pesmu? Evo, braća Makedonci, gde ste, evo, vidi šta voli ono, voli šljivu. Jel dobra ova šljiva, a? Ovo je najbolja, ovo je najbolja. Zbog čega je važno da bude u hrastovom buretu? Šta je hrast? Tako, kažu da je najbolje. Hrast, stogodišnji hrast. Stogodišnji hrast. Tako je. Ali zato, recimo, Kajsija je odležava u staklenim balonima, da? Tako je, tako je. Može i ona, može i ona u hrast. Može, ali... Može, Viljamovka ne može. Zbog čega ne može? Tako kažu oni koji se razumeju. A mi slušamo. Ja pečem, da, ja lično. I ko vam je preneo to znanje? Pa... Ko vas je naučio? Tast. Specijalno iz Makedonije smo došli u Ljutovo na Rakija Festu tu. Varno, pa vi ste se baš mnogo daleko zaputili. Pa jesmo, imamo tu jednog druga što radi ovde u Subotici, tako da došli smo da probamo Rakiju malo. Šta želim? Prvi put u Ljutovu, prvi put da... Koliko ste, čašica je samo jedna, ali koliko puta ste sipali? Pa, od ovu, znači iz Vlada Nikolića, popili smo mnogo šljivu. Mislim da je najbolja šljiva tu. Rakija se ne broji, tako da, ali ovo je... Ne broji. To je to. Moja, sa svoju radost moja, ne mogu, ne mogu bez nje. Živeli? Živeli. Originalna srpska vakcina. Jeste, jeste. Od ove vakcine još se niko nije razboleo. Da. E, pa bravo. Proizvodi je Šljivofarm, inače šljiva je krajica naših destilovanih voća. Jel vi pravite? Da, da, odnosno, ovo je... Odnosno, pečete. Proizvodite. Proizvodite, da, da, pečete. Ovo je moj hobi, ja u krugu porodice pečem. Za svoju dušu. Da, za dušu moga oca, brata i mene. Svako ima svoje društvo. I onda moramo za slave, za imendane, za rođendane i...